Znači vi ovde živite, a ovde se... Mi smo živili u barakete i oni su prodali i selili ljudi, a nas useliše tu. Ali sad obova nema, niko ne sedi. Ali se sad srušilo i sad krova TV i ovaj popuštio, ne znam, ali ovaj ako vodata procuri, će ulezni u ovu sobu. I sad se baš plašimo se i on je bolan čovjek, su kačili. Da koliko može sanira? Može od ovam, ako možete da snimate, da vidite. Nema, tu ona je... Evo, dom. Evo kako se srušilo i dimnjakat i ona je namešta sa snajlon, da ako može neko da ga saniramo, da ne procuri dole voda u kuću.